mađarski premijer u nenajavljenoj poseti Moskvi odmah stigla Boreljova poruka. Orban može da razgovara sa Putinom u ime Budimpešte, nikako u ime cele Evropske unije. Stradanje deca u zoni specijalne vojne operacije je genocid za koji je odgovorna Ukrajina, tvrdi Ministarstvo spoljnih poslova Rusije. Dmitri Peskov potvrdio da je Zapad odbio Putinov plan za rešenje ukrajinske krize, ali poslanici rade sve glasniji da se razmatraju pregovori zbog neuspeha na frontu. I da Emmanuel Macron ne bude u vlasti, Francuska po svemu sudeći neće promeniti spoljnu politiku, a Keir Starmer, budući premijer Velike Britanije, nastavlja utabanom stazom Tonija Blaira. Belorusija jača južnu granicu, moguće oružane provokacije Ukrajine. Rusi likvidirali veliku grupu plaćenika kod Odese. Izveštaj počinjemo sa Harkovskog dela ratišta, gde je ruska strana otvorila još jedan front prema mestu Zoločevo. Na pravcima ka Lipcima i Bolčansku nema teritorijalnih pomeranja, ali se nastavlja snažno granatiranje ukrajinskih položaja. Na delu fronta kod Časov Jara nema većih promena. Posle oslobađanja istočnog dela grada dolazi do pregrupisavanja ruskih jedinica i priprema za nova dejstva. Deo fronta kod Torecka je veoma aktivan. Ruska strana napreduje severno od Družbe i zaobilazi ukrajinski položaj u okolini Torecka. Južni deo ovog fronta u potpunosti pripada ruskoj vojsci koja privodi kraju čišćenje mesta Pivnično i približava se Torecku. Dešavanja na frontu kod Njujorka takođe idu u rusku korist. Prema poslednjim izveštajima, ruske jedinice su presekle poslednju liniju snabdevanja za ovaj grad i smanjile šansu Ukrajincima da ga zadrže pod svojom kontrolom. Na Avdejevskom delu fronta ruske jedinice napreduju ka progresu i na tom putu oslobodile su naselja Lozuvatski i Vožgod, što potvrđuju videosnimci. Napadi ruskih jedinica nastavljaju se po okolini Krasnogorovke, dok izveštaji iz samog grada govore da je u toku razminiravanje i da su se ukrajinske jedinice povukle iz naselja. Zaporoški i hersonski delovi fronta su bez teritorijalnih izmena, ali sa veoma velikom aktivnošću ruske avijacije, dronova i artiljerije. Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Jovan Romanić, ovo su aktuelnosti. Videli smo šta se dešava na liniji fronta, malo ćemo detaljnije da objasnimo neka dešavanja. Videli smo u izveštaju da su pojedini delovi fronta po pitanju teritorijalnih pomeranja potpuno mirni. Harkovski deo, odnosno deo prema mestu Lipci, Volčansk, potpuno miran. Rusi su otvorili još dva pravca napada kod Harkova, jedan u Sumskoj oblasti i jedan u Černigovskoj oblasti. Nemamo zvaničnih informacija o nekom teritorijalnom pomeranju ili dubljem prodoru, tako da ćemo sada da zaobiđemo taj deo fronta dok ne dobijemo tačne informacije. Sećamo se pritiska na Izjumskom delu fronta oko Slavjanska-Severska. Takođe u ovim trenucima nema teritorijalnog pomeranja. Bez obzira što su ukrajinske strane povukle dosta jedinica sa tog prostora, Rusi ne vrše neke proboje. Čekamo da vidimo zašto. Međutim, Časov Jar, Torecka, Avdejevka su mesta gde imamo velika pomeranja, gde imamo veliko napredovanje ruske vojske, pa možemo na mapu Časov Jara da vidimo šta se tu desilo u posljednja dva dana. Evo, kada pričamo o Časov Jaru, istočni deo Časov Jara, sve sa vodokanalom je poravnato, ruska strana je oslobodila ovaj deo grada, prešli su vodokanal, zauzet je šumski deo severno od Časov Jara, zauzet je šumski deo južno od Časov Jara. Juče, ako se sećate, bilo je priče o nasilju, odnosno distriktu Novi, delu Časov Jara, da su ga Rusi takođe oslobodili. Još uvek nemamo zvanične potvrde da je taj deo oslobođen, tako da ne možemo da potvrdimo. U svakom slučaju, ovaj deo grada će sigurno biti mnogo lakše ući u njega. Sve su niske zgrade, nema snažnih utvrđenja, sem dela koji je bio kod vodokanala. Tako da očekuje se verovatno posle nekog pregrupisavanja ruske vojske dalje napredovanje kada je u pitanju Časov Jar. Možemo na sledeću mapu, takođe velika dešavanja, velika pomeranja, imamo kod Torecka, za koje ukrajinska strana u ovom trenutku tvrdi da im je najveći problem. Mesto Torecki je jedno od najbolje utvrđenih sigurno mesta na liniji fronta. Ruska strana, po današnjim informacijama sa ukrajinske strane, uspela je da poravna liniju fronta od mesta Družba, Pivnično do Železnoje, čak i da se malo produži dole. Znači, ovaj deo je oslobođen i to su potvrdile ukrajinska strana. Još uvijek nema zvanične potvrde sa ruske strane. Ono što jeste veliki problem, poravnavanje linije fronta i napad, znači da Rusi u ovom trenutku planiraju da zaobiđu Toreck,
severno od mesta Družba došlo je do velikog prodora u dubinu linije fronta, što je očigledno bilo neočekivano, jer Ukrajinci na tom delu nemaju ni jedno veliko niti snažno utvrđenje. Taj prodor je problematičan zato što presica linije snabdevanja Torecka sa severa i pitanje dovodi se u pitanje samo mogućnost povlačenja snaga iz Torecka kada do toga dođe. Problem je i mesto New York. Vidimo gde je linija fronta. Danas iz ukrajinske komande je stigla vest, čak potvrđena snimcima, da su počele borbe, ulične borbe za mesto New York. Velika razdaljina, čekamo zvaničnu potvrdu, ne možemo da ažuriramo mapu dok ne dođe zvanična potvrda da je ruska strana oslobodila bukvalno ceo ovaj deo i da su počele zvanično borbe za samo mesto New York. To je što se tiče borbi oko Toretskog pravca. Imamo još jedan značajan deo fronta, to je Avdejevski. Svako pomeranje linije fronta, svako poravnavanje, svako napredovanje, uvek čekamo zvaničnu potvrdu ruske strane da bi ažurirali mapu. Međutim, dešavanja na frontu možemo da uskladimo i sa informacijama koje dolaze sa ukrajinske strane, jer sigurno ne bi govorili negativno za ono što se njima dešava. Borbe u ovom trenutku se vode blizu Vozdiženovke, ako se tako izgovara, Vozdiženovka, mesto Sokol, Novoselivka prva i sve do Jasnobrodovke. Ova linija fronta je trenutno aktivna po informacijama koje dolaze sa ukrajinske strane. Novopokrovsk je oslobođen. Mesto Sokol, po informacijama koje dolaze, ruske snage u ovom trenutku završavaju čišćenje mesta. E sad, ova informacija da se borbe vode u samom predgrađu Vozdiženovke je zaista neočekivana. Još jednom ponavljam, to je informacija koja dolazi sa ukrajinske strane, ali vidite koliko je daleko linija. Posljednja informacija koja je potvrđena i sa ruske strane jeste da je Novoaleksandrovka oslobođena i ovo je zaista veliko pomeranje fronta ako je do toga došlo. Jasnobrodovka također oslobođena. Ovaj deo ovde po snimcima koji dolaze sa ruske strane, vidimo da su na ovom delu dolazi do udara ukrajinskih dronova po ruskim trupama, što znači da su ruske trupe uspele da uđu i u ovaj deo i da ga oslobode. To je problem veliki, jer oslobađanjem ovog dela teritorije dolazi se severno od mesta Karlovka, koje je strateški najvažnije mesto na ovom delu fronta i to je logističko mesto odakle su se raspoređivale jedinice za ovaj deo teritorije. Što se tiče nekih većih pomeranja na drugim delovima fronta, trenutno nemamo. Imamo snažna artiljerijska dejstva po Zaporožju, po Hersonskom pravcu takođe. Ne spominje se nikakvo gomilanje ukrajinskih snaga po pitanju granice sa Belorusijom. Ako se sećate da je to bilo pre jedno dva dana, tri, šta te ukrajinske snage rade gore. Za sada nemamo tih informacija. Uglavnom, ovo je što se tiče pomeranja na liniji fronta. Pravac severski je miran. Posle oslobađanja nekoliko mesta, malo nekih dešavanja severno od samog Severska, ali značajnih pomeranja nema. Cela linija fronta aktivna, samo napredovanje naravno zavisi od samih jedinica koje su na terenu, zavisi od broja i sa jedne i sa druge strane. Pa kad već govorimo o broju snaga, da vidimo šta kaže Medvedev. Ima li Rusija u ovom trenutku problem da mobiliše, odnosno da dovede snage na teren? Продолжаем работу над укомплектованием вооруженных сил Российской Федерации контрактниками в 2024 году, исполняя ряд указаний президента России. Сегодня мы подведем итоги работы за прошедшее полугодие, поэтому мы встречаемся непосредственно в Министерстве обороны. В целом задача, поставленная президентом по набору военнослужащих по контракту и добровольцев в интересах объединенной группировки войск в 2024 году, выполняется. Среднесуточный темп набора остается стабильным, составляет около 1000 человек. Она может колебаться, эта цифра, но и в ту, и в другую сторону. За это время контракты были заключены порядка 190 тысячами граждан Российской Федерации. Отмечу важный вклад
в общую работу федеральных и региональных властей, прежде всего, конечно, Министерства обороны, крупных предприятий, государственных корпораций. Причем они не только принимают активное участие в комплектовании нашей армии, но и многое делают для обеспечения бойцов всем необходимым на фронте. Оказывают помощь и поддержку членам их семей. Особую благодарность, конечно, я также хотел бы выразить всем гражданам нашей страны, которые добровольно приняли решение направиться в зону боевых действий, сделав это из чувства долга, по зову сердца, как принято говорить, понимая, с какими сложностями и рисками связана эта служба. Сегодня они защищают нашу страну на поле боя, проявляют стойкость, мужество и силу духа, уверенно приближают нашу победу над противником. Čuli smo, gospodine Medvedeva, 1000 ljudi dnevno koji se prvo šalju na obuku, pa tek onda na front. Tako da, što se tiče samih vojnika i pešadije, sigurno neće biti problem za rusku vojsku. Večeras na tu temu sa gostima u studiju profesor dr. Dragan Škobalj, ekspert za energetiku. Dobroveče. Dobroveče. Božidar Zečević, dramaturg. Dobroveče. Dobroveče. I Nikola Šajinović, bivši premijer Srbije. Dobroveče. Dobroveče. Kada je u pitanju vojska, kada je u pitanju regrutovanje ili mobilizacija, da vidimo kakva je situacija na drugoj strani, što kaže Rošnja. О цифрах, то они сейчас ставят на практике несколько менее масштабные задачи. То есть они пытаются хотя бы 50 тысяч в месяц обеспечивать мобилизации. То есть до конца года они планируют хотя бы 200-300 тысяч призвать. Это не потому, что они не хотят призвать 500 тысяч, они бы и миллион сразу бы призвали. Но проблема кроется в том, что есть уже достаточно существенное сопротивление этой мобилизации. Добровольцы закончились, повышается процент тех, кого приходит мобилизовывать насильно. Это уже сказывается на фронте. Многие военные говорят о том, что если в частях огромное количество людей, которых они просто забрали насильно, это понижает устойчивость таких частей. Это раз. Кроме этого, не хватает вооружений, чтобы сразу всю эту орду, которую они могут призвать, вооружить. Поэтому они ставят несколько менее масштабные задачи. Но, опять же, это не значит, что они прекратят. Нет, конечно же, они не прекратят. То есть, покуда им будут поставлять вооружение и покуда они смогут набирать людей насильно, они, конечно же, будут продолжать. И просто так они не остановятся. То есть мечтать о контрнаступе с 500 000 набранных людей они сейчас могут, ну, только мечтать, получается. Ну, они как бы такие задачи ставят, то есть они формируют несколько новых бригад сейчас с готовностью на середину, конец августа, чтобы, условно говоря, в теории, если они смогут стабилизировать фронт, что им пока не удается, то есть когда-то там в конце августа, в сентябре, они могут попытаться за счет сформированных бригад где-то попытаться нанести ограниченный удар. Ну, и опять же, используя там переданные самолеты, ракеты, чтобы пытаться чего-то добиться. Оцениваются эти перспективы достаточно скептически. Об этом и Минобороны заявляло, что сейчас предпосылок для масштабного наступления противника нет. Но понятное дело, что Запад будет пытаться сформировать эти предпосылки через некоторое время. Сейчас они ставят задачи более ограниченные, то есть остановить наступление российских войск, стабилизировать фронт, а потом готовиться к каким-то новым попыткам активных действий. Но это скорее планы на среднесрочную перспективу, то, чего хотел бы Запад. Желательно еще до выборов в США, чтобы администрация Байдена могла показать какие-то успехи этих огромных вложений в Украину. Чули смо Рожена, али пре тога једно саопштење. На седници одржаној 20. новембра 2023. године Савет регулаторног тела за електронске медије донео је одлуку којом се пружаоцу медијске услуге предузећу за маркетинг, издавачку делатност, радио и телевизију Happy TV DOO, Београд, национална Happy Телевизија, изриче опомена као мера заштите због тога што је дана 14. марта 2023. године u periodu od 19.45 do 21.30 časova u emisiji Aktuelnosti emitovao razgovor sa profesor dr. Milom Alečković, psihološkinjom, koja je govoreći o aktuelnim ličnostima u međunarodnoj politici koristila izrazito omalovažavajuće i uvredljive navode koji su se odnosili na Annalenu Baerbock, ministarku spoljnih poslova Nemačke, čime je povredio obavezu potpisanu članom 26 stav 1 pravilnika o zaštiti ljudskih prava u oblasti pružanja medijskih usluga u vezi s članom 70 stav 1 zakona o elektronskim medijima. Gospodine Šajinoviću, vidjeli smo situaciju na liniji fronta. Vidjeli smo sa jedne strane 1000 dobrovoljaca dnevno, sa druge strane
na desetine prinudno mobilisanih i poslatih na front. Jedni imaju odgovarajući pripremu, drugi se bukvalno isporučuju na liniju fronta. Šta sledi? Znate, prvo, pošto pratimo ovo sve dugo, je li već više od 2 godine, ti procesi se ne odvijaju preko noći. Ovi procesi koje ste vi sad pokazali na karti i ovo što vidimo unutar Rusije i ovaj odziv, to vam je najveći živi referendum o odnosu naroda prema svojoj državi u ratu. To je kad čovek sam ode i javi se na vojno zborište. Ono što govorimo posljednjih meseci, uočava se stabilizacija Rusije po više osnova. Znači, vi ovdje prvo vidite na mapi pomeranja frontova polako napred. To možda ovako na velikoj karti izgleda malo, ali to su sve živi ljudi koji su to uspjeli da iznesu nasuprot protivničkoj vatri. I ta protivnička vatra su također živi ljudi koji su također to podneli. Ali to stabilno kretanje ruskog fronta napred, unutarnja stabilnost i održavanje priliva dobrovoljaca i vojnika po ugovoru i rast ruske vojne industrije, koji se ogleda u tome da je sada od tih fab bombi napravljeno oružje koje očigledno dramatično menja situaciju. Ne treba upotrebljavati prevelike reči da li će da reši rat ili ima još do kraja rata, ali ono trenutno sa ukrajinske strane, i ne samo sa ukrajinske, nego sa strane NATO-a, nema pravi tehnički odgovor. I posljednje što sam pročitao, to je da je FAB 500, ovaj koji je najmanji. Najmanje je FAB 250. Da, dobro, 500. Povećan mu je domet na 80 km. Znači, od momenta kad ga avion ispusti, on sam leti bez motora, bez ičega, 80 km, avion se vrati, što kažu, pilot ode kući, on još leti i pada na tačno određeni cilj. To je jedan veliki napredak. Pokazalo se da oružje koje, pa čak i ovo koje je tu sad modernije, HIRMAS i ostalo što dobije Ukrajina, nije dovoljno da pomeri front, ono je dovoljno da napravi štetu Rusiji, da stradaju ljudi u dubini, ali to neće uticati na liniju fronta. I ovo napredovanje, tehnološko napredovanje ruske industrije naoružanja će degradirati očekivane efekte koje možda postigne F-16. Jer kako god, prvo, to je avion sada već ima 2 generacije ispred njega. I drugo, ovo su masovne promjene na frontu. One se avionom, kakav god da je, ne mogu rešiti. Tako da, ono što možemo očekivati, vi ćete nadalje opet pokazivati pomeranje linija dalje na zapad. Da, pratit ćemo sigurno. Kada se priča o šteti, gospodin Škobalj, kada se priča o šteti koja može da na neki način poremeti dešavanja, može li Zapad ili Ukrajina u ovom trenutku da napravi neku štetu Rusiji koja može da poremeti dešavanja na frontu? Generalno ne mogu da napravi krucijalnu štetu, ali mogu da napravi štetu i zato održavaju ovaj rat. Moramo da znamo da se iza ovog rata sprema novi veliki rat, to je na Bliskom istoku. On će sigurno da ide. Ja ne bih govorio o Zapadu, nego o centrima moći. Oni su svjesni da su strateški izgubili rat u Ukrajini. A njihova je namjera da što više oštete, odnosno rane Rusiju, da Rusija ne bi sa takvim sposobnostima mogla da interveniše na Bliskom istoku. Ovaj rat koji se vodi u Ukrajini će biti mala maca za taj rat koji se vodi na Bliskom istoku, kome se očekuje da će učestvovati 300 miliona ljudi. Oni, ako izgube Bliski istok, morat će da idu ili prema Tajvanu ili da se vrate u Sjevernu Ameriku. Rusi ovo rade veoma studiozno i koriste osnovni princip održivog razvoja, princip razvoja ekonomije, društva, životne sredine. Vidimo da im industrija radi punim gasom. U 2022. godini bio je pad bruto domaćeg proizvoda 2,1%, u 2023. je bio porast 3,8%, ove godine se očekuje porast 6%, a paritet kupovne moći je veoma veliki, vidite da su izbili na 4. mjesto. Puno je narodnoj, što me ne snomi, to me ojača.
U tom principu upravljanja i menadžmenta sad je došlo do promjene kadrovske strukture. I došli su veoma sposobni ljudi i u domenu obaveštajne službe, to ne govorim slučajno, i u domenu Ministarstva za narodnu odbranu, Ministarstva za ekonomiju, i to ide korak po korak, sve dotle dok se u Kazanju ne bude formirao ovaj sastanak BRICS-a, gdje postoje potencijalne mogućnosti za formiranje nove valute. To nije jednostavno, to je dosta komplikovano, ali već je razmjena u domaćim valutama na visokom nivou. Rusija više nije samo zavisna od nafte i gasa i radi svoje, svjedocimo otvaranja brojnih preduzeća koji će da rade za domaće potrebe i naročito to ljudi zanemaruju za izvoz u Afriku. Ali svedoci smo i da druga strana ne odustaje također. I evo vidimo i Zelenskog koji je najavio, odnosno najavljuje novu ofanzivu ukrajinske vojske, pa da vidimo samo šta ga to sprečava. Це не патова ситуація, це просто проблемна ситуація. Пат – це безвихідь. А проблема? Проблему можна вирішити, якщо є бажання і є інструменти. У нас є бажання, а інструменти не прийшли, як то кажуть. Тобто у нас стоять бригади без зброї, у нас стоять резерви, у нас стоять 14 бригад неукомплектованих, які неукомплектовані, у яких немає відповідної зброї, про яку вже голосували, про яку говорили. Пакети повинні приходити, але вони йдуть, на жаль, повільно. Ми вдячні Конгресу за підтримку. І так, а вже ж, але воно все повинно прийти. Ми не можемо говорити просто про контрнаступальні дії. Нам сьогодні треба захистити те, що в нас є. Ми хочемо відповідні контрнаступальні дії тоді, коли ми готові. Ми готові тоді, коли надходить зброя. Її сьогодні немає. Ako Zapad sve ovo isporuči Ukrajini i ukrajinska ili NATO vojska udari po dubini Rusije, hoće li doći do odgovora i ako dođe, kakav će on biti, predsjednik Putin? Ja, jeste vi pomnite, jeste nije, ja napomnju, ja govorio o tom što mi objavljujemo moratorij na возможное в будущем размещение наших соответствующих систем до тех пор, пока эти комплексы ракетные не появятся в каком-то регионе мира. И если комплексы ракеты средней и меньшей дальности американского производства где-то появятся, то мы тогда оставляем за собой право действовать зеркально. Все остается, как мы. Реципроцитет, господине Зайчевичу, хоче ли дойти до такой врсты отговора с русской стороны? Mnogi u ovom trenutku iz sveta gledaju u predsjednika Putina, u Rusiju i očekuju, pa da kažemo, adekvatan odgovor. Da, i ja očekujem također, kao i svi, da se dogode već sam taj odgovor koji je gospodin Putin najavio. Ali do njega ne dolazi i to ne dolazi već dosta dugo. A jedan čovjek koji je dobro obavešten o ruskim i ukrajinskim i američkim namerama, a ne živi ni u Moskvi, ni u Vašingtonu, ni u Kijevu, nego u Tel Avivu, to je sjajni novinar i obaveštajac, ja ne znam kako da ga nazovem, koji izvanredno dobro poznaje, živeo je ceo svoj život u Sovjetskom savezu i ruski mu je maternji jezik, to je Jakob Kedmi, čuveni svjetski novinar, ima i teoriju svoju zašto Putin ne odgovara odmah. I zbog čega sada u ovom trenutku on zadržava koliko god može bilo kakav jak odgovor, pušta front da ide svojim tokom. Međutim, ništa se spektakularno ne događa ako je taj spektakularni odgovor najavljen. Kedmi naime misli da u posmatranju situacije kakav jeste danas u Evropi i u Americi, Putin vidi predznake katastrofe Zapada, koje će se dogoditi i bez nekog velikog ruskog angažovanja. I on misli, sad ja njega citiram, ovo nije moje mišljenje, jer je on to svoje javno izjavio preko svog kanala na YouTube-u, da Putin odlaže ovaj odgovor, bilo kakav odgovor, čak uključujući i onaj
koji se često najavljuje, a to je taktički nuklearni odgovor koji je moguć i koji je, ja mislim, spreman u ovom trenutku, odlaže ga do trenutka dok ne vidi kako će se ova katastrofa koja se sad događa trenutno u zapadnoj Evropi sa izborima u Francuskoj, sa izborima u Engleskoj, sa budućim izborima u Nemačkoj, sa sve jačim učešćem naroda u tome, iako vidimo da se to ne odražava na vladajuću strukturu, nego se odražava na jedno teško psihičko stanje, masovno teško psihičko stanje i naročito na situaciju u Americi gde se ne zna da li će tih izbora uopšte i biti ili ih neće biti, iako i bude, u kakvim će se okolnostima oni događati. Prema tome, to što Putin ne odgovara na način na koji svi mi očekujemo je i delimično zbog toga što vrlo pažljivo sluša i gleda šta se događa s druge strane. Moguće da mu ovaj odgovor neće ni biti potreban, kaže Kedmi. To znači, ako do njega možda i ne dođe, nego front sam bude nastavio da se razvija u onom pravcu u kojem očekujemo da će se razviti, možda do tog odgovora neće ni doći. Taj front je upravo na onom mestu gde se pre 80 godina dogodila najveća bitka u istoriji sveta. To je tenkovska bitka kod Kurska, koja je okrenula ceo tok Drugog svetskog rata. Ona je počela 5. jula na današnji dan i trajala je negde do kraja jula, do kraja avgusta, izvinjavam se, gde je definitivno slomljena nemačka vojska, to je Treći Rajh. To je bila najmasovnija tenkovska bitka i najmasovnija velika moderna bitka u modernoj istoriji. Veće nije bilo ni do danas. Negde oko 6000 tenkova je nestalo u vatri te bitke. To je bio sudar dve užasne vatrene pesnice koji se dogodaju na istom mestu na kome se događa danas i ovo sve. Ofanziva je počela kod Šumija, u oblasti Šumi, i išla iz Harkova prema Kursku. Prvo je pao Bjelgorod. Znači, događalo se na istom mestu kao danas, samo su bili drugi ulozi. U jednoj ulozi je bio Žukov, a u drugoj je bio Feldmaršal Manštajn, koji je vodio čitavu tu ogromnu nemačku grupaciju. To je bila, ta bitka je vrlo poučna, sad ne držim nikakav čas istorije, ali je vrlo važno da se dogodilo mnogo stvari koje se događaju i danas. Ovo je i danas tenkovska bitka uglavnom. I danas Nemci, kao i onda, tad su uveli nove tenkove. Panther, recimo, koji se nije pojavio na frontu, koji je bio taktičko iznenađenje za Ruse. Rusi su bili prvo malo zbunjeni, a onda su se ponašali kao i danas. Dobro, jeste odličan tenk, ali daj da vidimo kako da mu dvakamo. Isto kao i sa ovim leopardima danas, događalo se i onda. I što je najvažnije, ta bitka kod Kurska bila je udaranje u bok ovo što sad postoji, ovaj Donjecki luk. To je jedna velika izbočina Ukrajine koja će morati da doživi udar sa strane. Zato ovaj front koji je centralni ne ide tako brzo napred. Zbog toga što ga najviše i brane. Iako je tu najveća moć ukrajinske vojske. Mnogo toga zavisi naravno od vojske na terenu. Međutim, mnogo toga zavisi i od onih koji to treba da vode. Pa da vidimo šta Zelenski kaže o svom timu, konkretno jednoj osobi u timu. Jermak, potužni menadžer, jedan iz duže potužnih menadžera u mojoj komandi. Я його поважаю за результат. Він робить те, що говорю йому я. І він виконує ці завдання. І так завжди, коли ви хочете послабити ту чи іншу людину, ви будете бити по команді. А коли ви доб'єте команду цієї людини, ви почнете бити по цьому президенту. Але Єрмака, між було і деяких людей у його тиму, які... ne mogu da budu tako pohvaljene na taj način i možemo da kažemo da su se odmetnuli malo, pa su možda čak i kandidati za mesto predsednika. Arestović. Я був розвідником в полі. Я старший лейтенант Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Я сам льотчик. Я спер гранатомет. Я залишився один з двома вбитими двома пораненими і почав організовувати евакуацію. Чи було у вас в групі вихід? У нас було п'ятеро осіб. П'ять, так. Да, і ми пройшли щонайменше 5 рядів мінно-взривних загороджень, мінно-вибухових. З
Сколько вы спали вот первый месяц-два в день в среднем? В день часа два. Два часа? Да, как вы не валились? Это первые 120 дней. Я же пережил подрыв на УЗН-72. Когда? Ну, в 18 году. А за профессиональные саперы говорят, за всю войну два таких человека, которые вообще ее пережили. Это ведьма, там не выживают. Или ранен, или убит. У меня 33 боевых выхода, блядь, в этот самый. Куда? За линию фронта, блядь. Я специализировался на Ближнем Востоке, и еще тогда, когда здесь никто про войну не думал, в начале нулевых, я хотел еще по Киеву там немножко с ними повоевать, пока это все. Еще один вариант у меня был, я сразу просчитал, уличные бои. Ne znam da li ovo Arestović, da li ovo njegova vrsta kandidature i promocije za mesto predsjednika ili šta pokušava s ovim da uradi. Međutim, ona rečenica gde je Zelenski rekao da je Jermak odličan, je bez pogovora sluša ono što mu ja kažem i izvršava, treba li takav tim da bude u ovakvoj situaciji? Zelenski se uživa u ulogu, jeli, glumac je poverao da je stvarno to što jeste. I ova situacija daleko nadrasta i njega i njegov tim kakav god da je, zato što sa druge strane nije neki tim iz Donjecke Narodne Republike, nego su Moskva i Vašington. I znači to se odvija na mnogo višem nivou. To da Zelenski tako govori o sebi i svojim poslušnim menadžerima, a s druge strane Arestović se kandiduje glumeći, valjda da nadmaši glumca i tako. To je jedna situacija koja, ajde da kažem tako, najblaže tužna u odnosu na veličinu problema. Ja mislim da, potpuno se slažem, gospodine, kada je rekao da Putin odlaže oštrije reakcije, zato što ovo još nije sredina, a daleko je od kraja. I treba za onu brzopoteznu završnicu sačuvati glavne figure. Pogotovo za oštravanje koje na bilo koji način aludira na nuklearni aspekt, koji god. To za oštravanje preti da se lako dođe do incidenta ili do nečega što možda vas dovede na tačku bez povratka, a to niko ne želi, jer nema tu ništa lako, i nema ništa što može da uradi samo jedna strana. Znači, često se govori ta, ne znam, taktička nuklearna oruđa, ali ako jedna strana to upotrebi u sredu, šta će biti u četvrtak? Druga strana će da umre, ne, upotrebi će isto to. I otišli smo niz reku za koju uopšte ne znamo kako se odvija. Tako da, ja mislim da će ova pretnja na pretnje s druge strane, u stvari služe za ispitivanje na visokom nivou šta je spremna druga strana da uradi. A ono što Rusija stvarno radi, to su ove vežbe. Ona to radi stalno, pa za veliki broj tih vežbi uopšte ne zna, jer su tajna. A vežbe se pokazuju javno kad hoćete da pošaljete poruku. Tako da ona o toj spremnosti šalje poruku na taj način. Ne ostaju dužni Amerikanci, oni tako isto to govore. Ali to nije od juče, znači, to je od kad je bomba izmišljena. Pa jeste, ali u tom odmeravanju ko više pokazuje moć, nekako zaista Zapad, Amerikanci deluju drsko. Više drsko, više napadno, više bezobrazno u celoj priči. Pa tako se ponaša čovjek koji je u velikom strahu. Što je veći strah, to je veća drskost. Zapadna Evropa koja ponovno, poslednje ima razloga da bude drska, se ponaša još drskije u trenutku u kome nikada slabija nije bila u svojoj novijoj istoriji. Londonski Guardian ima izvanredan uvodnik juče, gde kaže da ni unutrašnja, ni spoljna politika Evrope ne postoji zbog toga što jedino što je uspela vladajuća garnitura u zapadnoj Evropi da uradi, to je da stvori paničan, masovni strah. Evropom vlada strah. Ako si u velikom strahu, ti ne možeš da se ponašaš normalno. To znači ne možeš da se ponašaš nikako. Guardian kaže konkretno ne da nemamo spoljnu politiku, nego nemamo nikakvu politiku. To nije politika. Ja to prevodim na svoje, pa bih rekao da se svi oni ponašaju kao muve u tegli. To znači svi lete i svi udaraju glavom u zid, u taj zid koji ne mogu proći, a ishoda
nikakvog nema. Ishod će biti neki posle francuskih izbora preksutra u nedelju. Nešto će malo više da se zna o tom raspoloženju za koje znamo, ali će to samo povećati zbunjenost i strah. Zamislite sad kad dođu još i ulični nemiri, pa onda kad počnu da jedna strana juri drugu, pa ovo, pa ono, Evropa će se već se pretvorila u područje straha. Kakvu vi politiku možete da vodite kad imate strah kao vodilju, kao dominantu? Pa, problem na sve to je što oni zavise od politike Amerike. Amerika, da, nema spoljne politike, a da vidimo ko su ljudi koji treba da budu izabrani na mesto predsjednika Amerike. My son was not a loser, was not a sucker. You're the sucker, you're the loser. President Trump? First of all, that was a made-up quote, suckers and losers. They made it up. It was in a third-rate magazine that's failing, like many of these magazines. Nije prepirka samo u vrhu, na svim nivoima. Ona ide i malo oštrije od ovoga što sad čuli. Now, Senator Harris says she's proud of her record as a prosecutor and that she'll be a prosecutor president, but I'm deeply concerned about this record. There are too many examples to cite, but she put over 1,500 people in jail for marijuana violations and then laughed about it when she was asked if she ever smoked marijuana. She blocked evidence. She blocked evidence that would have freed an innocent man from death row until the courts forced her to do so. She kept people in prison beyond their sentences to use them as cheap labor for the state of California. And she fought to keep cash bail system in place that impacts poor people in the worst kind of way. Thank you, Congresswoman. Senatori, kongresmeni, predsjednici kongresa, sve do kandidata za mesto predsjednika, što blaži izraz da upotrebim, ali u tim debatama, u tim svojim sukobima, deluju u najmanju ruku neozbiljno za funkcije na koje treba da dođe ili na koje pretenduju. Pazite, ne upravljaju predsjednici Amerike Amerikom, nego upravljaju centri moći. Izvinjavam se, ali, izvinite što sam vas prekinuo, ali ne upravljaju predsjednici, ne upravljaju kongresmeni, ne upravljaju senatori. Mnogo ih je koji... Samo, ali to su centri, ima mehanizam kako se vrši upravljanje. Ti su očito centri moći podijeljeni. Jedan eksponent ovog centra moći koji predstavlja špekulativni financijski kapital je Biden. Drugi koji hoće industrializaciju Amerike, koji je protiv migranata, predstavlja Trump. I to je sukob, što se postavlja pitanje, na duže staze koje je opasnije. Po mom mišljenju, Trump je čak i opasniji od ovoga Bidena. I ta hazardska okultna oligarhija nema drugo rješenje nego ima rješenje da pobjedi. A sad se postavlja pitanje na kojima ona principima počiva. Na principu jakog dolara, principu jake vojske i principu sredstava informisanja. Evo vidite da dolar klizi. Recimo, Ruska federacija, evo slučajno govorim, koristi u razmjeni, u trgovini 12 do 14% dolara i eura. A razmjena između Ruske federacije i Kine ove će godine iznosi 300 milijardi dolara. Razmjena između Njemačke i Kine je 300 milijardi dolara. Razmjena između Kine i Sjedinjenih Američkih Država je 750 milijardi. Nisu se oni baš tako drznuli da udare velike takse, velike carne, svega na 19 milijardi dolara. I ruski establishment na čelu sa Putinom, on čeka da se formira nova asocijacija BRICS, a već je formirana i Šangajska organizacija za saradnju koja ima sve elemente jake vojske. To je suština. Kada bude dolar klizio, kada dođe do inflacije, kada se ovi ogromni dolari vrate u Sjedinjene Američke Države, doće do velikih problema i do pucanja i do velike inflacije. A što se tiče Evropske unije, ona je asocijacija koju je isprojektovali su centri moći i ona služi na povodcu isto ko lutka u lutkarskom pozorištu. I svi ti kandidati koji su izabrani, oni su izabrani na prijedlog centara moći. Vi vidite recimo kako su bacili kost između Nacionalnog fronta Francuske i AFD-a i sad nije došlo do povezivanja u Evropskom parlamentu. Inače, po mom skromnom mišljenju, taj Evropski parlament ne može ništa da donese i oni upravljaju Evropom preko Evropske komisije i preko Evropskih savjeta. I vi vidite, oni strmoglavo idu u svoju propast, ali slušaju naređenja svojih gaza, takozvani centara moći. Ajmo postaviti jedno krucijalno pitanje. Ko će sada da kontroliše energente? Najvećim dijelom će kontrolisati Kina,
i Ruska federacija. I krucijalno je pitanje čemu počeva dolar. Dolar počeva na petroleju jer su izbacili zlato. Vidite da Ruska federacija i Kina kupuju ogromnu količinu zlata, da bi to bila podloga za novu valutu BRICS-a. Nije to lako ukomponovati taj BRICS. Pa zašto ljudi idu ka BRICS-u 30-40 zemalja, da će biti primljeno? Zato što traže zaštitu. Rusi su fenomenalan potez odigrali kad su ušli u Afriku i vjerovali ne, pokrili su 5 miliona kilometara kvadrata. Cijela Evropa nema toliko površinu, to su površine izuzetno bogate, plemenitim metalima, platinom, rudijem i tako dalje. I vidite da je formiran afrički ruski korpus u Africi. Po mom skromnom mišljenju, završetak rata će biti u Africi, a naredna faza će biti prelazak na Bliski istok, čemu Ruska federacija i Kina imaju šahovsku ploču, igraju šaha, povlače poteze. E, izvolite sad, gospodo, vi Amerikanci, uđite u rat. A ovo nije samo rat Izraela, nego opet okultne anglosaksonske oligarhije predstavljene ovim hazarskim jevrejima koji hoće potpuno da unište Izrael. Izrael će se spašće ga Ruska federacija i Kina iz razloga koji njima odgovaraju, neće pustiti da se previše Arapi razmahaju na Bliskom istoku. Ali pratite trougao između Irana, Egipta i Saudijske Arabije. Vidite, Saudijska Arabija prestala da koristi petrodolar. To su indikatori, prema tome prečicom preče, okolo bliže. Ništa ne znači pobjeda Ukrajinu ako na kraju u finalu ne pobjedi. A da izbjegnete nuklearni rat. Da vidimo ko će biti u finalu predizborne trke u Americi. Zaista se mnogo je priča oko toga da li će Biden ostati na mestu kandidata. Da vidimo kratko Trump šta kaže o tome. What did I do with the debate the other night? Oh, yeah. Amazing. That old broken down pile of crap. Yeah. It's a bad guy. He just quit, you know. He's quitting the race. Is that right? Yep. I got him out of the race. And that means we have Kamala. I think she's going to be better. She's so bad. She's so pathetic. It's so amazing. It's just so fucking bad. So I just can't imagine. But can you imagine that guy with dealing with Putin and the president of China, who's a fierce person? He's a fierce man. Right. A very tough guy, and they see him, they probably they can't. But they just announced he's probably quitting. Good. Yeah, that's amazing. Just keep knocking him out, right? Thank Možda oni ni ne treba da se brinu, možda nema potrebe za toliku brigu, s obzirom da su Ukrajinci odlučili da slave njihove praznike. Mađarski premijer u nenajavljenoj poseti Moskvi odmah stigla Boreljova poruka. Orban može da razgovara sa Putinom u ime Budimpešte, nikako u ime cele Evropske unije. Stradanje deca u zoni specijalne vojne operacije je genocid za koji je odgovorna Ukrajina, tvrdi Ministarstvo spoljnih poslova Rusije. Dmitri Peskov potvrdio da je Zapad odbio Putinov plan za rešenje ukrajinske krize, ali poslanici rade sve glasniji da se razmatraju pregovori zbog neuspeha na frontu. I da Emmanuel Macron ne bude u vlasti, Francuska po svemu sudeći neće promeniti spoljnu politiku, a Keir Starmer, budući premijer Velike Britanije, nastavlja utabanom stazom Tonija Blaira. Belorusija jača južnu granicu, moguće oružane provokacije Ukrajine. Rusi likvidirali veliku grupu plaćenika kod Odese. Mnogo je priče, mnogo je tema, naravno, se otvara u Americi. Da li će zaista biti kandidati Trump i Biden?
Po vašem mišljenju, šta je sigurnija opcija? Samo da podsjetim da je predsjednik Putin u jednom trenutku kao odgovor rekao da bi možda bilo sigurnije da na mjesto predsjednika dođe Biden, a ne Trump. Ovakva situacija u Americi, ne znam da je neko normalno predviđao, ne bi bilo uopšte predvidiva. Ona naravno pokazuje dubinu američke krize, ništa se ne događa iz jednog razloga, nego je ta dubina je velika, jer ispod Bidena stoji toliko velika struktura koju zovemo dubokom državom, da će se ona boriti kao što se bori do posljednjeg Ukrajinca. Tako će se boriti do posljednje Bidenove greške, omaške i gluposti, zato što bi pomeranje Bidena značilo veliko pomeranje unutar njih i previše su investirali u Bidenovu pobedu. Tako da je ovo što ste vi malo pre dobro rekli, strah i panika su najgori saveznici i zato na površini imamo ovu situaciju koja ovako izgleda. Ja mislim da sa Bidenom i sa strukturom koju on predstavlja mi imamo nastavak rata u Ukrajini. Sa Trumpom možemo da imamo razne nepredvidive stvari. Ja mislim da Trump ima problem. Trump ima manu da ja mislim da on jednim delom i sebi nepredvidiv. Ono što smo videli dok je bio, nije bilo novih ratova, ali je bilo ozbiljno zaoštravanje sa Kinom. I on je prvi koji je rekao javno naš protivnik je Kina. Tad naravno nije bilo ukrajinskog rata, pa je bila samo Kina. A sad je ovaj rat i ovo stanje u Evropi za koje pitanje pred Amerikancima je pitanje ne da vlada Evropom, nego da je stabilizuju uopšte na bilo kom nivou da bi bila upravljiva. Evropa je previše dugo ispod američkog kišobrana živjela lako i slobodno mogu da kažem neodgovorno. Jer to što kuka za oružjem malo pre Zelenski, pa što mu ne daju te velike države? One nemaju to. Zvuči neverovatno, ali ne znam, Nemačka velika ima dva put više tenkova nego mi smo mala država. Zato šta, nisu mogli da ih naprave? Pa nije im to bio uopšte razvojni cilj. Oni su se bavili ekonomijom, socijalnim državama i ostalo. Odrekli su se politički, spoljne politike i odbrambene politike. I sad je to došlo na naplatu i ja razumem da se cele strukture tamo uopšte ne mogu da snađu u ovoj situaciji. Tako da, ako Trump pobedi ovakvog Bidena i ovakvu strukturu u ovako ličnim sukobljavanjima, prvo što će se desiti, to je po dolasku na vlast nove administracije. U Americi jedno 10.000 ljudi dobije otkaz u hijerarhiji koja ide ispod predsjednika. To lako možda se svede na mnogo više i na mnogo veći na osvetu. No. Znači, jedna i druga strana, zato što su ušli u lične stvari, jer je Biden i demokrate su zapele da ne da samo pobede Trumpa, nego da ga stave u zatvor. Znači, to je dobilo duboko, znači, porodice su upetljane i sa jedne i sa druge. Dobilo je stranu kakvu osobine kakve nismo imali i samo da nešto podsjetim, pošto Amerika stalno priča o demokratiji, pa ne znam, evo, o vladavini prava i nama i svima drugim spočitava, Trump čitao vreme računa da u Vrhovnom sudu republikanci imaju svoju većinu sudije koji su oni postavili u vreme kad su republikanci bili. Znači, koje vreme? Pa još kad je bio prethodni Bush, jer su sudije Američkog vrhovnog suda doživotne. Šta se desilo sad kad su mu potvrdili imunitet najvećim delom, na što on računa? Glasalo se u Vrhovnom sudu tačno po partijskoj liniji. No. Glasalo se 6-3, šest je bilo republikanaca, ta sva priča o partijskom uticaju na pravosuđe, ovo je, znači, nije uopšte, nema neodlučnih. Tačno se znalo i ovi, znači, sad, kad ti dođe, pošto sud je ode u penziju ili se razboli u nekom momentu, pa ta administracija predlaže novog, ona predloži nekog, ne može baš mladog, ali nekog ko može bar još 30 godina da radi,
da bi štitio njihove interese. I evo, to smo sad dobili baš najbrutalnije. Ni po stričima, nego po stranačkom osnovu. Da. Ko je u većem problemu ako dođe Trump? Amerika ili Evropa? Jedni i drugi. Ali čini mi se da je u Americi jedna potpuno nova situacija. Sve je sad novo. Ovom niko od nas nije svedočio u svom životu, a ni generacije pre nas. Mi sad živimo jedan potpuno novi život i suočavamo se s potpuno novim situacijama. Vi govorite o dubokoj državi koja stoji iza Bajdena, i to je tačno. Ona ga je i dovela tu i on ispunjava njene naloge. Ono što mi se čini da se događa sad je da postoji vrlo tihi, ali sve jači i otvoreniji rat između dve duboke države. Jedne Bajdenove, to znači ne Bajdenove, nego onoj kojoj pripada Bajden, i druge koja stoji za Trumpa. Ne zaboravite da je Trumpa doveo na prošlim izborima potpuno iznenada, i to je bilo ogromno iznenađenje za sve, Pentagon. To znači vojna struktura koja je srž duboke države. I ja imam utisak da u ovom ratu koji sada plamti već Amerikom dolazi do potpunog rasapa, što se kaže. U pitanju su dva dela, dva moćna dela iste negdašnje duboke države. To je oligarhija koja je dugo godina vaspitavana i držana u pozadini, vladala zemljom. Prilično se saglašavalo u tome šta radi, ali sad više nemaju saglasnosti. Imaju dva čoveka od koga treba da izaberu jednog. Ko će od njih dvojice ispasti na kraju, to ni oni ne znaju. I dolazi do velike pometnje. Do pometnje gotovo smešnih razmera. Čitam juče da je, vi znate da je Hollywood kao fabrika snova stalno bio uz duboku državu. On je srž duboke države. On je u stvari slika. Ono što se vidi od duboke države, to je Hollywood. I to pred duboke države. Hollywood je u stvari bio pred skica za duboku državu. Nagoveštavao ono što će... Između ostalog, sam Disney koji je držao Hollywood. Sad čitam da je Abigail Disney, koja je njegova čukun unuka i nasljednica svih njegovih ogromnih bogatstava u Burbanku, gde on ima svoje carstvo, veliki sponsor Bajdena, izjavila da dolara više neće uložiti u Bajdenovu kampanju ako ne podnese odmah, ako se ne odrekne svoje kandidature za predsjednika Amerike. Dakle, ona kao sponsor demokratske stranke i veliki podržavalac Bajdenom, otkazuje mu ljubav, neće da mu da više ni dolara. To znači jedan veliki deo Holivuda se okreće protiv Bajdena. To je bilo nešto što je bilo nezamislivo. Za mene možda smešno, ali možda i nije smešno. To su tolike pare da nama Disney znači Mickey Mouse ili, ne znam, carstvo jedno. A snova koje vodi nimalo snena ta njegova pravnuka ili čuhunuka, ne znam šta mu je, ali je preziva se Disney. Ona, dakle, istupa iz sponzorstva Bajdenu. Dakle, i sami demokrati neće, čitali ste naravno pre neki dan, prava duboka se sad država pojavljuje iz senke. Postoji neki savjet koji ima vrlo neutralno ime, za koga se zna da podržava Bajdena, i on ima svoje direktore po velikim svojim filijalama. Dan posle debate, predsjednik tog savjeta, imenom i prezimenom, to sam već zaboravio, jer oni se ne javljaju često u javnosti, sazvao je sve direktore tog tela da se brzo dogovore o tome šta će da radi, jer nemaju vremena za gubljenje. Ne bi me iznenadilo još uvek. Iako se on opire, Bajden se ne da i neće, i u pravi gospodin Štajnović, ogroman deo duboke države toliko uložio u njega i toliko stoji za njega da neće dozvoliti da se on tek tako lako povuče. Ali ovi su tražili da se on povuče i ne bi me iznenadilo da Abigail Disney bude u pravu. No. To znači da se pojavi na kraju neko koji još uvijek ima vremena teoretski, koji će ga zameniti. Kako sad čovjek da bilo šta predviđa? Šta mi možemo da predviđamo kad ne znamo da li će tih izbora još biti? Da li će se uopšte održati? Taj deo ne ostaje zaista nejasan. Međutim, predviđanje. Da vidimo šta kaže Zelenski na neki način predviđa šta može da se desi ako Trump pobedi. Može li on naći neko rešenje? Так. Ну, давайте уявимо, що переможець Трамп в листопаді місяці.
І він знає, як закінчити війну. У нього є свій план. Я, як президент війни, не теоретик, а в реальній війні, я б хотів тоді підготуватися. Розумієте? Нас 40 мільйонів, ми дуже велика країна, і сьогодні ми залежимо від допомоги світу. І передусім від допомоги із позиції Сполучених Штатів Америки. Тому я хотів би розуміти, що це значить закінчити війну дуже швидко. Ми за закінчити війну завтра. Ми хочемо її, ми не хотіли її починати, її почав Путін. Але ви згодні зі мною, що це справедливо, що якщо Трамп знає, як закінчити війну, то скажіть нам сьогодні. Тому що якщо там є ризики нашої незалежності, ризики, що ми втратимо державність, то ми хочемо підготуватись до цього. Ми хочемо зрозуміти, чи в листопаді ми будемо з потужною підтримкою Сполучених Штатів, або ми будемо на самоті. То ви плануєте зустріч з Трампом до виборів? Якщо президент Трамп, якщо він готовий дискутувати на тему закінчення війни в Україні, це сьогодні я готовий з ним зустрітись. Це для мене дуже важливо. Тому що американський народ того президента обере, якого захоче. І може бути Байден, може бути Трамп. Я цього не знаю. Ми цього не знаємо. Але якщо буде президентом оберуть Дональда Трампа, то мені здається, це несправедливо потім узнати про якісь сюрпризи. Я б хотів би сьогодні це почути. Це може бути, напевно, не публічно, якщо в цьому є якісь секрети, але мені здається, це важливо знати нам. Бо це наше життя. Наше життя і тільки. І нашим життям ніхто не може торгувати. У своїм відповідях Зеленський некілька разів повторював: «Я сам президент». І, вероятно, убеджуючи і себе, і народ. Але в той реченіці постої проблем, і проблем є ізнео і сам президент Путін. Що касається України, обратитися к Раді, звісно, можна, но в условиях узурпации власти правящей верхушкой на Украине это бессмысленно, потому что большинство в Рада подчинено вот этой так называемой правящей верхушке, о которой я сказал. Ведь она незаконно находится у власти и даже не обращается в Конституционный суд за подтверждением своих полномочий. Потому что, как я уже говорил, в 2015 году Верховный суд Украины принял уже решение, что срок президентства на Украине ограничивается 5 годами, и никаких причин для продления срока президентских полномочий в соответствии с Конституцией Украины не существует. Вот все полномочия должны перейти к Раде, но она эти полномочия не берет на себя. Поэтому обратиться, конечно, можно, исходя из практической ситуации, из того, что происходит в реальной жизни, это более или менее бессмысленно. Что бы могло значить брз завершетак рата, оно, что вспомянул Зеленский, оно, что стально говорит Трамп, ако дойде на власть, рат će brzo da se završi. Ma to je pitanje veliko. Rat će ovaj još da potraje. I nema tu elegantnih rješenja. Ajmo se vratiti na neke faktičke stvari. Kako smo rekli da je on lutka u lutkarskom pozorištu, ali ajmo pratiti informacije ovih američkih obavještajaca, Scotta Rittera, Douglasa McGregora i tako dalje, Jakova Kedmija, Larry Johnsona. Do sada je u Ukrajini poginulo 620.000 vojnika. 1.200.000 izbačeno iz stroja i to svi sakrivaju, to je 1.800.000 vojnika. Koja to država može da izdrži takve gubitke? Njemačka je prije specijalne vojne operacije imala 140.000 vojnika. Poljska 100.000 vojnika, a ovdje izbačeno iz stroja 1.800.000. On sam sebe tješi. Međutim, ovi centri moći ne mogu više lako da izađe iz Ukrajine. Velike su i pare uložene. Ali to nisu prave pare.
Jer 2017. godine je su Amerikanci štampali 10.000 milijardi dolara koje su dali BlackRocku i takvim kompanijama. Oni su sa tim šupljim parama kupovali pravo bogatstva. Oni su kupili Ukrajini 17 miliona hektara zemlje. Nisu kupili, nego uzeli. 17 miliona kontrolišu trenutno Ruska federacija i 17 miliona je neraspoređeno. Pazite još jednu stvar. Ovo je priča. Ne može se na dugu živjeti. Ovo sve treba Zapad da finansira. Neće niko sipat vode u more, ne vrli nivo porasa. Oni su imali pad BDP-a u 2022. godini 25%. U 2023. je 35%, mislim, na odnosno na 2022. To je 52%. Njima ne radi 76% termoelektrana, 30% hidroelektrana. Kako će se oni sad djelati? Oni se privode kraju, ali ovi centri moći nemaju varijantu B kako je iz ovog sukova izađen. Kako to Ukrajinci plaćaju? Pa plaćaju glavama. Ovo nije zabilježeno, ovakvi gubici nisu zabilježeni. I to je sada su prebacili na Bliski istok. Prema tome je kada dožive veliki poraz, a ja očekujem na Bliskom istoku, a prije toga mogu da ubace i Poljsku u rat. Ako ste malo pratili detaljno događaje, formirana je asocijacija Rumunija, Bugarska i Turska. Vrlo interesantno. Turci prevrtljivi, a prevrtljivi su zato što imaju veliki javni dug, 750 milijardi dolara, imaju štete od zemljotresa 150-900 milijardi. Ako im Rusi sad otkažu jeftin gaz, jeftinu naftu, nuklearnu energiju, hranu i turizam, gdje će se oni naći? Ne može se tako špekulativno igrati. Turska glumi veliku silu, ona nije ni regionalna sila, samo ima dobar položaj. Proces se mora završiti kapitulacijom ukrajinske vojske i onda da jedan dio Ukrajine ostane koji može on biti relativno veliki, jer Ukrajina je velika zemlja. Ima 620.000 km kvadratnih, Krim ima 22.000. Znači, Rusa trenutno kontrolišu 120.000, ima još neraspoređeno 500.000. Znači, taj dio koji bude ostao, bit će neka ukrajinska vlada, ali pod kontrolom Rusa. I ova procjena njihovog establishmenta i njihove meritokratije je veoma ispravna korak po korak. Šta znači ako su zauzeli teritoriju? Ne znači ništa. Pazite, oni su njih u častav jar u Kristovku Bahmut. Okružili sa tri strane, dovozi što više ljudi, naoružanje i vojne opreme i udri po njima na jednom mjestu će izgubiti ogroman broj. Pazite, jedan je dan bio kad su izgubili 2000 vojnika. Znači, od početka ove godine, evo tačne cifre, za prva tri mjeseca 83.000 vojnika. U aprilu imaju po 35.000, u maju 50.000 vojnika i sad se očekuje 60.000. Pa ko će to nadomjestiti? E sad, kako su njihovi pakleni planovi? Samo zahvaljujući što se Evropska unija ništa ne pita. Ja mislim da institucija izbora tamo ništa i ne vrijedi. Ono kako sam ti ja rekao, tako će biti, a vi pričajte šta god ćete. Zašto se može da otima Orban? Zato što ima svoju valutu. Sve države koje nemaju svoju valutu, to zna predsjednik vlade Šinović, one nisu samostalne i moraju da slušaju nerđenje. Ako bude propast, prvo će propast euro, onda će propast dolar. Dokle će oni, dok budu muzli sokove iz Evrope. Evropa je vazal koji ne znači ništa. Znači, očekujemo dalje, ali i velike gubitke. Rusi nisu spremni da nanose velike gubitke. Intenzivno se radi na prevođenju ukrajinske vojske u rusku vojsku po principu kako se radi sa Čečenima. Spomenuli ste Orbana kao rešenje i problem. U ovom trenutku izgleda da gospodin Orban predstavlja veliki problem i Evropskoj uniji, pa boga mi i NATO paktu sa svojim današnjim potezom. To je poseta Moskvi i predsjedniku Putinu. Тистягнули старого кофтиста коллега, как сретата людвозного на кет Москва. Понимаю, что вы на этот раз прибыли не только как наш партнер давний, но и как председательствующий в Европейском Совете. Értem, hogy most nem csak a partnerünként jött ide, hanem mint az EU elnökségének képviselője is. У нас будет, надеюсь, возможность обменяться
соображениями по поводу строительства двухсторонних отношений в этой непростой ситуации. Remélem, hogy lesz lehetőségünk megvitatni a kétoldalú kapcsolatainkat ebben a nagyon nem egyszerű helyzetben. Ну и, конечно, поговорить о перспективах развития европейского, самого крупного европейского кризиса, имею в виду на украинском направлении. És beszélni fogunk a legnagyobb európai válságról is, az ukrán dolgokról beszélünk. Неизвестно, что совсем недавно, 2-го, по-моему, да, июля были в Киеве. Tudomásom van arról, hogy nemrég, 2-án, ha jól tudom, Kijevben járt. Вот прибыли сюда для того, чтобы обсудить все нюансы ситуации, которая сложилась на киевском направлении, на украинском направлении. És most eljött ide, hogy megbeszéljük ennek a helyzetnek a minden árnyalatát, ami a kijevi irányban érvényes. В вашем распоряжении вы наверняка знаете о моем выступлении перед руководством МИДа совсем недавно в Москве. Там изложены наши позиции в отношении возможного мирного регулирования. Rendelkezésére állok, gondolom ön előtt ismert az, hogy milyen felszólalást tartottam a mi külügyminisztériumból, és ott kifejtettem az összes álláspontjainkat és javaslatainkat. И, конечно, я готов обсудить с вами, рассказать вам о нюансах каких-то. És készen állok megvitatni önnel az összes árnyalatokat. Рассчитываю, что вы познакомите меня с вашей позицией, позицией европейских партнеров. És arra számítok, hogy ön meg megosztja velem az ön álláspontját és az európai látásmódot. Что касается двухсторонних отношений, то у нас, к сожалению, наблюдается большой спад в торговом обороте. Ami a kétoldalú kapcsolatainkat érinti, sajnos nagy csökkenést tapasztalható az áruforgalom terén. Több 35% с лишним. Több mint 35%-kal csökkent. Но в целом есть над чем работать, и у нас солидные проекты осуществляются. В любом случае, мы очень рады вас видеть, и нам есть о чем поговорить. Minden esetre nagyon örülünk, hogy látjuk, van miről beszélni. Добро пожаловать, господин. Szeretettel üdvözlöm. Меня тисят Анна, köszönöm szépen, hogy fogadott. Уважаемый президент, спасибо, что приняли меня сегодня. 2009 óta ez a 14. kétoldalú találkozónk. Это наша уже не первая встреча за последние десятилетия. 14. 11 уже. De valóban ez most különlegesebb, mint a korábbi. Но это более особенное, чем предыдущее. Hogy ön is mondta július 1-ével, Magyarország adja az Európai Unió tanácsának rotációs elnökségét. Как вы упомянули, уже Венгрия с 1 июля на ротационной основе стала председателем Европейского совета. És amikor utoljára találkoztunk, az még a háború előtt volt. Вот и перед нашей последней встречей это было еще до войны. 2022 februárjában voltam itt önnél. Это было в феврале 2022 года. Ez a két körülmény, ez különlegessé teszi a mostani találkozásunkat. На это как раз то, что различает эти наши две встречи. Én köszönöm azt önnek, hogy ilyen nehéz körülmények között is fogad engem. Я очень благодарен вам, что даже в таких тяжелых условиях вы согласились меня принять. Azt kell megállapítanom, elnök úr, hogy lassan elfogynak azok az országok, amelyek mind a két háborúban álló félel tudnak beszélni. Должен вам сказать, что стремительно кончается количество тех стран, которые могут поговорить и с той, и с другой стороной конфликта. Lassan Magyarország az egyetlen olyan ország Európában, aki mindenkivel tud beszélni. Скоро Венгрия станет единственной, видимо, страной в Европе, которая сможет говорить со всеми. És ezt a helyzetet szerettem volna felhasználni arra, hogy fontos kérdésekről tudjak önnel szót váltani. Я хотел бы использовать эту возможность для того, чтобы обсудить с вами ряд важных вопросов. És néhány kérdésben, amely fontos Európának, szeretném megismerni az ön álláspontját. И хотел бы узнать и вашу позицию относительно ряда важных для Европы вопросов. Спасибо. Спасибо. Господин Шанович, важна посета, наравно, али колико важна, с обзором да Орбан још није ни дошао тамо,
Borelj, Ursula von der Leyen, Stoltenberg, svi su izašli sa izjavama da se oni ograđuju od ovoga što radi Viktor Orban. Pa, Orban je pokazao da on ozbiljno misli da treba otvoriti kanal razgovora između Europe i Rusije, jer je petog dana od kako je nominovan za predsjedavajući to uradio odmah, znači da nema nikakve dileme. I kakav će rezultat dati ovaj razgovor? Ja ne očekujem revoluciju, ali očekujem jednu važnu stvar, to je uspostavit će se kanal komunikacije. Jer ovdje smo čuli da je prethodni sastanak bio pre rata. Sad je sastanak u toku rata i uspostavit će se veze kao, ajde da kažem, diplomatski ostatak, senka ovog razgovora i to je dobro. A smeli to Evropa da radi? Pa svi ovi koji su se sada pobunili, oni se bune pred svojim građanima, jer postavlja se odmah pitanje da sam ja neki Belgijanac, ja bih pitao svog premijera, a što ti nisi otišao? Ko kaže da to nemoguće kada je Orban je otišao? No. To je najvažnija, ja mislim, i to se već dogodilo, taj kanal za komunikaciju. Bez obzira šta se njih dvojice dogovore ili ne dogovore, pa, ovaj čin je ogroman događaj za ceo svet zbog toga što u Kremlju sedi predsedavajući Evropske unije u jednom mandatu, ne samo predsjednik mađarske vlade, sedi član Evropske unije sa pravom veta i sedi član NATO pakta koji ima isti glas koji svi drugi. Već sama ta činjenica dovoljna je da se zapitaju ovo što kaže gospodin Šajnović, ne samo oni, nego svi drugi. Dakle, to je moguće bez velikih potresa sedeti i razgovarati ne košta ništa. Ne košta mnogo. Ali baš to su, izvinjavam se, ali baš to su svi oni naglasili. Viktor Orban je otišao kao predstavnik Mađarske. A i nije on rekao da je on predstavnik Evropske unije. Ali, on je otišao kao predstavnik. Nema, nema kao. Znači, on je to što je. Da. Znači, znate, često neki političari kažu ja sad kao građanin. Nema kao. Ja sad to sam što sam. I sve što imam na svojim leđima nosim uvek sa sobom. Znači, gde god se pojavim. Tako da, šta se tu otvara pitanje? Rat je i pitanje je gde je hrabrost. Hrabrost je u hrabrim potezima, a ne zatrpavanju ratišta oružjem. Znači, očigledno to već traje više od 2 godine i evo vidimo gde vodi. Znači, vodi samo gorem i još gorem. Tako da ostaje pitanje, recimo, ne znam, Stoltenberg. Držao je silne govore. Šta je unapredio? Šta je rešio? Šta je, ne znam, pokušavao je Macron nešto kao javljao se, pa onda pretio Rusiji. Tako uopšte, je li tužno, da je tužno, vidi se po njegovim izborima šta mu Francuzi kažu. Tako da, ja mislim da je ovaj, Orban uradio jedan potez, da se služim američkim izrazom, ako se petljaš sa nameštanjem cveća, ima druga varijanta, razbij vaznu, rešio si problem cveća, nema više da li sam se prvi put sastao, sastao sam se. Svaki naredni susret je drugi, treći, četvrti. I ja zato vidim ovaj, i pozdravljam ovakvu Orbanovu hrabrost da to uradi i činjenicu da na kraju će ipak biti neki razgovor. Ili će se desiti Afganistan koji se završio bez razgovora. A možda i jedno i drugo. Izvolite, gospodine Zečić, na ovu temu. Pa desit će se i Afganistan. Na kraju mora doći do razgovora. Recimo, nije on rat. Mada mi ovakvom nismo prisustvovali do sada i ne znamo ovakve ratove. Ne možemo da govorimo ništa iz iskustva. To već stalno naglašavamo. Ali će desiti se negde i Afganistan. Mora se dogoditi jer je već prešao granicu. Jer je već došao, kao što je Putin već jedan put rekao, do tačke bez povratka. Znači, kad pređeš tu tačku bez povratka, negde će se Afganistan dogoditi, daj Bože da se dogodi, a ne ono gore od toga. Gore od toga može da nas košta sve postojanje i života. Ali neki Afganistan mora da se dogodi i mi ćemo ponovo prisustvovati onim scenama kojima smo prisustvovali ne samo u Afganistanu, nego pre neki dan je Matthew Miller, dakle, u jednoj konferenciji za štampu govorio o pobedi
Amerike u Vijetnamu. Sećate se toga, to je bilo skoro, to je bilo pre 2-3... Da, puštali smo baš prilog. U jedan prilog. Kaže, da, mi smo imali između ostalog pobedu Amerike u Vijetnamu. Ja se sećam te pobede u Vijetnamu. To je bilo otprilike gore nego napravljen onaj film, fantastičan, Polja smrti i Saigon, gde smo videli kako izgledala američka pobeda u Vijetnamu. To je bilo gore. Ovaj Afganistan je bio crno smešan, a ono je bilo krvavo smešno. Ta američka pobeda je bila u stvari... Samo ćemo sada, da kada pričamo o Evropi, o uticaju, da imamo kako ovaj sukob utiče na Nemačku kao pokretača Evrope i Evropske unije. If Russia gets the Donbas, especially and controls even more, because in the center of Ukraine there is the Dobra block lithium deposit, which is much richer and much better and much more exploitable, then of course the situation for Europe gets worse. Because Europe could get most of the minerals necessary for energy transition from Ukraine. And Ukraine, by that, could finance the reconstruction of its country, which will cost much, much more than the World Bank estimates. So if we can drive Putin out of all these areas, it's a big, big benefit, not only for energy transition in Europe, but also the reconstruction of Ukraine. And that is, of course, what Putin doesn't want. Yeah. And let me add one word. Even if he only controls Donbas, all the rest of the region is at risk. And do you want to invest if the region is at risk? No. Jedno su želje, jedno je realnost. A realnost je ono što se trenutno dešava i to možda najbolje objašnjava Sara Wagenknecht, koja lepo kaže da Ukrajina u ovom trenutku uništava Nemačku. Insoweit muss man schon sagen, ein von grasierender Korruption gezeichnetes Land mit mangelnder Rechtsstaatlichkeit, ein Land, in dem ein Mann als Nationalheld verehrt wird, dessen Milizen sich am Holocaust beteiligt haben. Ob das jetzt wirklich ein Bestandteil der Europäischen Union werden kann, also ich bin davon überzeugt, damit würde sich die Union, die Europäische Union selbst zerstören. Und insoweit kann man nur sagen, diese Beitrittsgespräche sind auf jeden Fall völlig fehl am Platz. Und vielleicht wird irgendwann in der Ukraine, Frau von der Leyen, ein Denkmal errichtet werden. Aber für die EU könnte das zum Grabstein werden. Und man hat auch ein bisschen das Gefühl, vielleicht geht es vor allem darum, den internationalen Investoren, die ja jetzt schon mit Goldgräberstimmung in der Ukraine alles aufkaufen. Ovo je potvrda onoga što već duže vreme govorimo, da pored Ukrajine najveći gubitnik u celoj priči je Evropa. Mogu li ljudi kao Orban, kao Fico, da u ovom trenutku spasu Evropsku uniju ili Evropu? Pazite, zašto je Orban ovako hrabar? Ajmo postaviti to pitanje. Nije lako biti hrabar u ovakvim odnosima kad imate veze sa centrima moći koji to rade po kratkom postupu. Vidjeli ste kako su radili sa Ficom? Bio pokušaj ubistva i Orbana. Orban ima veliku podršku Ruske federacije i Narodne republike Kine. Pogledajte ovaj put, ova pruga koja ide u Soluna, gdje prolazi? Kroz Makedoniju, kroz Srbiju, dolazi u Mađarsku. Neće se Kinezi lako odvojiti od Evropske unije iz razloga zato što imaju 1.000 milijardi dolara trgovinski razmen. Amerikanci kažu nećete sarađivati sa Kinom. A Njemačka ima razmen sa Kinom 300 milijardi. To je isto, ne da pucate u nogu sebi, nego pucate u stomak. Šta to znači da je Njemačka ekonomski džin, politički i vojni patuljak, tako i formirana da mora da sluša centare moći? Centri moći se intenzivno upetljali 2008. godine nakon velike ekonomske krize i vidite, nakon 14 godina došlo je do rata, isto kao u prošlom vijeku, 29. 33. godina. Njemačka je veliki gubitnik i treba da isfinansira ovaj rat. A ima jedan problem. Nema rješene odnose po pitanju snabdjevanja ruda, minerala i energenata sa Ruskom federacijom. I to vrlo jeftino imala cijene. Sad je cijena gasa skočila na 40%, ona više nije konkurentna i neka moli Boga da što prije Kina uđe u Evropu, a Kina ima svoj plan, jedan pojas, jedan put u koju je uložila 1500 milijardi. Ima i drugi scenarija, ali ovi centri moći, ja ih zovem takozvana okultna anglosaksonska oligarkija, ona hoće sve, neće da dijeli moć ni s kim. Ko hoće sve, možda dobije ništa.
tako je sa velikim imperijama koje su u padu, vrlo su opasne, najopasnije ranjeni lav. Znači, Evropska unija je na periferiji događaja i ako bude najbolje rješenje, bit će podjela na Okeaniju, na Euroazijsku uniju, na East Aziju. To je ako do toga dođe. Ako ne dođe, onda će biti neka mi Bog na pomoći, pa ako ostane živ, pričat će. Jer ovi ne mogu da podnesu poraz. Ovo je rušenje jednog sistema koji traje 150 godina. Počiva na profitu i ne mogu ljudi da shvati da je na dolaru. Dolar koji se štampa u besomučnih količina mora se vratiti u pravim razmjena, u pravim roba. Prema tome je i bruto domaći proizvod dolarima, evo, ne znači ništa, nego je pitanje koliko ste nečega proizveo u nekom vremenskom periodu i u stvari kakav je paritet kupovne moći. Ja se izvinjam samo jednu stvar. Pazite, 20 miliona granata će Rusi imati 155 mm ove godine. Od toga će isporučiti Narodna republika Kineja, ova Koreja, 8 miliona, Rusi napravi 20 miliona, a prošle godine Evropska unija obećala Ukrajini milion, isporuša 300.000, Korejanci milion, isporuši milion. Mijenja se arhitektura ovaj svijeta i sve će mnogo biti jasnije do kraja ove godine. Ovi su u padu, ovi su u usponu. Još jedna stvar, ne raspolažu tako savremenim naoružanjem i vojnom opremom Zapad kao što je do sad. Nisi još vođen raketni rat. Nisu avangardi korišćeni, simbolično kinđali i cirkonijum. Vi ste vidjeli, on pusti svoje... Čisto da se dokaže da postoje. Dokaže. Da. E, vidite, i došao je na Kubu. I ako treba, voćemo mi i preko naših prijatelja rati. To je suština. Ako oni to ne razumiju, onda do toga mora i doći. Da li u ovom trenutku, kada čujemo sve ovo što je sad rekao profesor, ispada da je Rusija najveći spasitelj Evrope koji u ovom trenutku može da Evropa dobije? Pa, znate, rat je u toku, znači, tako da do spašavanja ćemo još, nažalost, čekati. Ali ovo što je aktuelno, sad evo, profesor lepo rekao, šta će se dešavati dalje sa evropskom ekonomijom, ovih dana, juče, prekjuče, raste opet cena nafte. Raste cena nafte jer Rusija sa OPEC-om, kao Saudijskom Arabijom, je napravila dogovor i oni sada upravljaju tim faktorom. Evropa, da bi dobila naftu, sad mora da plovi oko Afrike, jer i Huti drže blokirano Crveno more i Suetski kanal. I sad, gas mora da dobije iz Amerike, da ga voze okeanom, naftu mora da voze oko cele Afrike, a naftovodi ruski su im tu. Samo je pitanje slavine. Oni su se odrekli. To ne može da prođe dugo, a da ne počinje da se urušava struktura ekonomije koliko god je velika i kad je velika i ona ima amortizer dokle može da izdrži, a posle počinje da se kruni. Ta mašinerija nemačke industrije koja je obezbedila sav taj rast je sada najveći gubitnik. Znači, drugi će još od raznih drugih stvari živeti, a ovde sad imamo, još kad se kineski faktor, evo, kad gledamo Evropsku uniju, slušajući Amerikance, sada uvode tarife, carine na kineska električna vozila. Zapadna automobilska industrija, Volkswagen, kaže, ljudi, pa znate šta će se desiti kad Kinezi nama uvedu dodatne carine? Volkswagenova najveća prodaja je u Kini. Da. I ako na to njegovu najveću prodaju dođu carine, tek će on imati problem. Tako da je Evropa pred izborom, hoće li jednom stati i reći, čekaj, mora da uredimo svoju kuću. Ove garniture koje se sad vide, očigledno, nemaju tu sposobnost. Izbor su napravili Britanci da vidimo kakav i šta se tamo menja i da li se menja išta. We did it! You campaigned for it, you fought for it, you voted for it, and now it has arrived. Change begins now. And it feels good, I have to be honest.
4.5 years of work changing the party, this is what it is for. A changed Labour Party, ready to serve our country, ready to restore Britain to the service of working people. But a mandate like this comes with a great responsibility. Our task is nothing less than renewing the ideas that hold this country together. National renewal. Whoever you are, wherever you started in life, if you work hard, if you play by the rules, this country should give you a fair chance to get on. It should always respect your contribution, and we have to restore that. I don't promise you it will be easy. Changing a country is not like flicking a switch. It's hard work, patient work, determined work, and we will have to get moving immediately. We said we would end the chaos, and we will. We said we would turn the page, and we have. Today we start the next chapter, begin the work of change, the mission of national renewal, and start to rebuild our country. Thank you. Keir Starmer kao pobednik ovih izbora i da vidimo šta kaže Rishi Sunak, onaj koji je izgubio. Good morning. I will shortly be seeing His Majesty the King to offer my resignation as Prime Minister. To the country, I would like to say first and foremost, I am sorry. I have given this job my all. But you have sent a clear signal that the government of the United Kingdom must change, and yours is the only judgment that matters. I have heard your anger, your disappointment. Mađarski premijer u nenajavljenoj poseti Moskvi odmah stigla Boreljova poruka. Orban može da razgovara sa Putinom u ime Budimpešte, nikako u ime cele Evropske unije. Stradanje dece u zoni specijalne vojne operacije je genocid za koji je odgovorna Ukrajina, tvrdi Ministarstvo spoljnih poslova Rusije. Dmitri Peskov potvrdio da je Zapad odbio Putinov plan za rešenje ukrajinske krize, ali poslanici rade sve glasniji da se razmatraju pregovori zbog neuspeha na frontu. I da Emmanuel Macron ne bude u vlasti, Francuska po svemu sudeći neće promeniti spoljnu politiku, a Keir Starmer, budući premijer Velike Britanije, nastavlja utabanom stazom Tonija Blaira. Belorusija jača južnu granicu, moguće oružane provokacije Ukrajine. Rusi likvidirali veliku grupu plaćenika kod Odese. Dobijaju li Englezi premijera koji je manje zanimljiv od ovih koji su bili pre, dobijali premijera koji može nešto da promeni trenutno? Ne, tu neće biti nikakvih velikih promjena. To što će biti veliki promjen u socijalnom i zdravstvenom osiguranju britanskih državljana i migranata tamo, to bar mene, a ne znam da li vas uopšte i ne interesuje. To je jedna stvar koja se tiče Engleza samih. Oni su navikli da budu sami, sami su i ostali. Ono što oni hoće, to je splendid isolation, znači potpuna izolacija. To će biti jedna vlada koja će se držati svih ranijih premisa što se tiče bitnih stvari koje se danas događaju. Što se tiče rata u Ukrajini, možda će imati još i golu politiku u odnosu na ratu. Što se tiče Gaze i rata na Bliskom istoku, mi znamo kakva je njihova uloga. Oni su sve to i zamesili. I kusaće tu kašu sa svojom britanskom hladnokrvnošću i bit će još gori nego što su bili. Ono što je interesantno je što su ovi izbori pokazali, to je pojava na sceni jedne nove ličnosti koja je ranije bila vrlo važna u trenucima Brexita, to je izlaska Britanije iz Evropske unije. To je veća uloga Nigela Faragea u političkom životu svoje zemlje. Njegova partija reforme nije dobila mnogo, on ima 14 poslanika, to je zapravo jedna minijaturna stranka,
Ali će on sad dobiti potpuno novu ulogu u odnosu na onu koju imao ranije. To je najrazumniji čovjek, najrazumniji glas koji se danas može čuti u establishmentu Velike Britanije i on vrlo dobro razume o čemu je stvar. Čak to što vrlo dobro razume, ume i da artikuliše. Pa onda kaže, do rata u Ukrajini je došlo zbog toga što smo mi gurali prst u oko Rusima od početka sa širenjem i to nije trebalo da radimo. To je bila budalaština, taj izraz je upotrebio. Ali ono što je najaktuelno je trenutno i što je meni zazvučalo, juče je dao izjavu vrlo oštru protiv ponašanja BBC-a u izbornoj kampanji. On je rekao, javni servis u ovoj zemlji, BBC, ponašao se kao jedna od strana u izborima. To je za najžešću osudu, to mi moramo zakonski sankcionisati. I u ime te male partije tražio da na to reaguje pravni sistem države. Ono što je strogo zabranjeno u Britaniji, ponašanje javnog servisa, da bude na bilo čijoj strani u jednoj izbornoj kampanji, dogodilo se tako, Farage kaže, da je se BBC ponašao kao jedna od strana na izborima. To se recimo događalo kod nas sa mnogim televizijama kad su bili naši izbori i onda je to bila velika frka oko toga kako je kod nas demokratija u opasnosti i tako dalje. A kad je to BBC, jedno od najjačih javnih servisa na svetu, i kad to kaže učesnik u tom celom procesu i kad se on zove Nigel Farage, koji je uveo Britaniju u novu eru post-Brexitovsku, onda to ima sasvim drugačiju težinu. Izbori očigledno donose negde očekivane, negde neočekivane promjene. Izbori su i u Iranu. شهدای انقلاب اسلامی را گرامی بداریم چرا که انتخابات میراث گرانبهای حضرت امام خمینی رحمت الله علیه است که امروز هر ایرانی میتواند در هر جایگاه و مقامی با یک رأی خود در سرنوشت آینده ایران عزیز سهیم و شریک باشد. تا لحظاتی دیگر رهبر معظم انقلاب رأیشون رو در صندوق سیار 110 خواهند انداخت با ذکر صلوات بر محمد و آل محمد. Izbori po Evropi, po Evropskoj uniji, Britaniji, Ameriku, čekaju izbori, Iran izbori, velike promjene ili nikakve? Pazite, Iranu se neće desiti značajne promjene, nastavit će se ta politika, jer tu politiku obezbeđuje Ajatolah Hamneji i pod njegovim utjecajima će biti izabran neki predsjednik koji će biti u strateškom savezu sa Ruskom federacijom i sa Kinom. Znači, tu se ništa neće dešavati. U prvom momentu neće se ništa dešavati u Evropi, ali narodu je došao nož pod grlo i može se očekivati prva pobuna u istočnoj Njemačkoj, jer istočna Njemačka je već izrazila želju, to niko nije prenio ovdje, da se odvoji od Njemačke. Tu ima 26 miliona ljudi, tu su Prusi, šta ono znači P, pa Rusi.
da li je to istočna Njemačka ili centralna Njemačka i tako dalje. Ja očekujem, bez obzira na sve napade na AFD-a, da će oni dodavati gas, imaće veliki utjecaj na Njemačku i da će doći u fazu da se pobune. Vidimo jednu igru prljavu u Francuskoj između Mešalona i ovoga Makrona. Vidimo da pitanje da li će Nacionalni front Francuske doći do izražaja, ali neko im je naredio da prekinu odnose sa AFD-om. Tako da, znači, procesi su krenuli, nije lako pretpostaviti kojom će brzinom da idu, ali će da idu, jer nenormalno iz jedne faze komfora da vi dođete u jednu fazu propasti, jer vas tjeraju ti centri moći preko Atlantika. Ako uvedu zabranu saradnje između Njemačke i Kine, možemo očekivati i velike pobune unutar Njemačke, jer ne može se izdržati da vam neko 300 milijardi dolara razmjene ukine, a vi bez toga ne možete živjeti. Evo samo jedna informacija, pa ću završiti. 730.000 automobila su Kinezi prodali prošle godine Ruskoj federaciji. Automatski, šta su radili Nemci? Ubili sami sebe. A ne mogu da žive jer je to mala zemlja. Ljudi ne znaju. Njemačka ima površinu 360.000 km kvadrat. Rusija ima 17 miliona i 100 hiljada. Pa koliko je to puta? Da, sada ne licite. I nema dovoljno sirovina da bi mogla. Jeste industrijska sila, a bez sirovina nije ništa. Da li je ovaj krug izbora sad koji se dešava i po svijetu, ali evo, u Evropskoj uniji, taj krug koji nešto menja ili ćemo morati sačekati neki novi? Procesi promjena su u toku. Znači, znate, u Francuskoj Le Penova je na predsjedničkim izborima uvijek pobeđivala u prvom krugu, pa se onda svi živi u jedine da se ne desi to. Da. Sad ti izbori u Francuskoj, treba da znamo izborni sistem i u Francuskoj i Britaniji, i sad će imati to uticaja u drugom krugu i Amerika grozničavo radi da smanji štetu. Zato to pomeranje Francuske, Nemačke u desno nije revolucija, nego proces. I taj proces će trajati, ali doneće promjene. Neće biti isto. Svejedno što na prvi pogled kaže, eto, von der Leyenova je bila, pa će sad ostati, ali to je samo personalna stvar i samo neka neograničena većina u Evropskom parlamentu koja to čini. Te promjene, ovdje je, lepo ste rekli, Farage u Britaniji, izborni sistem u Britaniji nije ovako kako mi računamo proporcionalni sistem. Nije baš demokratski. Ove dve vodeće stranke, konzervativci i laburisti, su decenijama, vekovima oni traju, uređivali te njihove izborne jedinice. One su ukrštene tako, znači male, tamo gde oni su, kako ko dođe na vlast, on prepravi te izborne jedinice kako njemu odgovaraju. I kad vi sad vidite odnos koliko je ko dobio glasova u milionima, on nije direktno proporcionalan onome što se dobije u parlamentu. Znači, jesu dobili laburisti 9 i nešto miliona u odnosu na ove koje su dobili 7, ali dobili su neproporcionalno više parlamentarnih mesta. Da, taj broj koji ste rekli, 9 u odnosu na 7, kada se prebaci na broj mesta u parlamentu, 400 naprema 70. Znači, skroz... Da, u parlamentu je pop... Znači, i Farage je dobio blizu 4 miliona. Da. Samo on, njegova partija nikad nije bila u situaciji... Da. Da, nije bila u situaciji da uređuje izborne jedinice. Tako da... To što ovako formalno gledano se Britanija pomera ulevo sa laburistima, to je više nezadovoljstvo konzervativcima i kontrakonzervativcima nego što se pomera ulevo, jer rast Farangea koji su očekivali da će nestati zato što veliki broj Britanaca nezadovoljan Brexitom, izgubio je od toga, ispalo je drugačije. Ispalo je da jača i bit će glasniji. I imaće uticaj, ovi milioni koje dobiju mu daju vazduh. Tako da će se Evropa pomeriti u desno u smislu jače, polako će se vraćati suverenizam. Evropske zemlje će se setiti da su one tradicionalne i ozbiljne države.
I da baš ne može, znate, nekad smo se šalili, ja tamo u istočnoj Srbiji, kako je postojao bugarski telefon u vreme Sovjetskog saveza, jeli, kad se javlja Brežnjev, onda bugarski telefon ima samo slušalicu. Nema mikrofon. To je tad bila šala. Ona se sad događa u Evropi. I Evropa ipak to neće trpeti dugo. Ništa, mi kroz emisiju aktualnosti pratimo rast tih promjena u Evropi. Gospodo, hvala mnogo na gostovanju, bilo mi je zadovoljstvo. Poštovani gledalci, to je bilo sve za večeras u emisiji aktualnosti. Ostanite uz Happy televiziju i prijatno večer.